Dušan Rodić, umetnik iz Beograda koji živi u Berlinu, poklonio je Pirotu video instalaciju takozvani solarni ćilim. Jedan od motiva da ovu uradi bila je podrška meštanima Stare planine u borbi protiv izgradnje mini hidroelektrana, a želeo je da ukaže i na značaj sunčeve energije. Ja kao umetnik koji se bavi pitanjima zaštite životne sredine i uopšte pitanjima, zanima me pitanje energije, tako da taj konflikt koji se desio i to u mojoj zemlji, meni je bio jako zanimljiv i hteo sam na neki način da se uključim u tu diskusiju. Izašao sam u javnost i rekao da bih hteo da poklonim ovaj rad Pirotu. Pirotski ćilim se uvek daruje, daruje se sa nekom idejom, sa nekom željom. Ovo što vidite na solarnim panelima, to je sofra. Sofra je simbol jednog jakog domaćinstva. Rodić ističe da je ovo svojevrsno umetničko delo izradio sa suprugom. S druge strane, hteo sam isto da kažem da sam taj solarni panel napravio sa mojom ženom i taj proces pravljenja solarnog panela je bio tako je, u jednom momentu kad smo se mi upoznali, tako u ovom radu ima jako puno ljubavi i ja iz sveg srca poklanjam ovaj solarni panel Piroćancima sa željom za ljubav i mir i da se svi okrenemo ka suncu, ka svetlu i ka dobrim stvarima. Rad na ovom delu bio je specifičan. Slažući solarne ćelije različitih boja kroz igru, tkao je svoj ćilim. Kupio sam u principu određeni broj različitih boja i krenuo da slažem te ćelije onako kako ja najbolje sam umeo. Tako da sam počeo da se igram sa formama i sa brojem ćelija koje imam. Tako da je u stvari ovo što mi sada vidimo proizvod jednog razmišljanja kako da ja to sve sklopim. Kada sam sklopio, jel tako, dobio sam ovo. I to što vidite sada jako liči na pirotski ćilim. Ja mislim da neki Šveđanin ili Norvežanin kada bi pravio solarne panele, verovatno ne bi izgledalo ovako. Mislim da su to neke šare koje su duboko usađene u sve nas, a pirotske tkalje su te šare i te forme kroz vekove čuvale. Solarni ćilim postavljen je na veznom traktu kod nekadašnjeg radio Pirota i sigurno će biti jedna od turističkih atrakcija grada.